聞く時計聞く曲げ聞く群れボロラケ聞く時計聞く曲げチクチクボロラケそびげさいとてまんげあんけむれいぱれあたさいきたわななるだむれいしょからぼりゃきこつけきこまんげきこむれいぼろらききこつけきこまんげちこちこぼろらきぽんぽんぽんぽんぽんだわななるだむれいしょからぼりゃきこつけきこまんげきこむれぼろらけきこつけきこまんげちこちこちこちこバロラキー Veš kako je interesantno, da, da, da. Kako je interesantno kako vi, ne Romi, volite romsku glazbu. Točno. Interesantno je to. Pa to je glazba baš iz duše. Brato, daj ga malo bolje pogledaj pa buš vidio zakon. Pa možda je Rom, možda ga neko prolazu napravio, kaj znaš. I mi cigani inače volimo karati u prolazu ono ko čergari, pokaraš i dalje ideš. Možda je ciganka? Koja? Nije, nije, Zagorec me. Jedno je zapamte od tate, to su pjesme. Da, da. Pa žao mi što nema u studiju gospodina Letice da sa mnom razgovara u pitanju baš tih Roma. Mi smo inače Romi jako... Nema vremena sa ciganima, Letica... Pa nemaju niko vremena s nama Romima, inače smo druga nacionalna manjina u Hrvatskoj za ti. Romi, stalno je bilo cigani, sad je to tek od... Kad je ono bilo? Prošle godine, kad smo svi Romi jebote. Kaj je sad znači Romi, cigan? Stalno, ja sam Pešćenice, brato, znaš me. Pa znam. Zoveš me, brat, zoveš me bratom. Da. Uvijek smo bili cigani, jebe ovaj. Pa dobro, jesmo. Pa jesmo, da. Kje sad do Romi, to je neka politička fora. Nije, cigani, nije. Uvijek džipsi, cigano, da. U svim pjepsama. Kje sad Romi, kje si vi furat neku politiku, imate dušu. Neko vas je zavolio, zavolili su narodi. Jebi ga, nisu oni di kradite kokoške i to. Znaš, ono, jebi ga. Dobro, mi kradamo kokoške, neko pogled celu Hrvatsku.